Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam slanu tortu od tikvica. Kako ja to pripremam, ostajte sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Biće nam potrebno ovako dve, da kažem, srednje tikvice, zatim dva struka mladog luka crnog i jedan struk belog luka. A najpre, naravno, dobro sam oprala tikvice i sada čistim tikvice, seckam luk i tako krećemo sa radom. E, a sada krećemo sa rendanjem tikvica. Nastavljamo dalje sa radom, znači tikvice su lepo, fino izrendane, ubacit ću luk, znači mladi, dva struka crnog luka i jedan stručić belog. Ovdje sam pripremila 4 komada jaja i ulupat ću ih malo žicom. U tikvice i luk dodajemo umućena jaja. Zatim jednu kašičicu ravnu bibera. Dve kašičice suvog začina. Jednu supenu kašiku ulja. Pola praška za pecivo. Soli. Jedna ravna kašičica. I brašno, ovo je čaša zapremine 200 grama. Ajmo prvo da promešamo sve ovo, pa ćemo dodati brašno. Sada dodajemo brašno. Ukoliko zatreba nekih, recimo 50 grama, dodat ćemo. I evo, promešala sam i bit će potrebno 100 grama brašna. Evo vidite, dok sipam, tačno možete da okom se vidi da ima. Jer ipak su 4 komada jaja i evo, sad je već drugačije. Ali dobro, tu smo. Znači, ako osjetite da vam je malo više ređa ova smesa, slobodno dodajte i vi. Ali ne previše gusto. Nego, evo, ovako. Eto. Kao za palačinke. Recimo. Ali za palačinke ređe, ali pošto ovo tikvice, znači da nije previše gusto, a da nije ni retko, nego neka sredina. Eto. To je ova smesa. Eto. I sada nastavljamo dalje sa radom. I evo, poštovani moji, pripremila sam tiganj i dodala ulja. Jedva da se vidi, znači baš onako, kako, možda ravna jedna supena kašika. Eto. I sada ovu smesu koju sam pripremila sa tikvicama jednostavno pržimo kao palačinke, ali naravno one su i punije, bit će punije kora, i pravimo od tikvica slanu tortu. Eto, to može da vam posluži, Bože zdravlja, za Vaskrs i za nešto kada spremate, kada slavite, da vidimo da li se zagrelo malo. Aha, evo, ja sam stavila tačno gdje je petica i sada nije dobro ni odmah gdje je previše vrelo ulje. I krećemo sada sa kudlačom, ovako. A to obično prva, krenut ću to sve kako treba. Eto, tako. I onda kutlačom ovako razvučite svuda po tiganju.
onako da su ravne, lepe, kao kora za tortu. I krećemo sa prženjem. I evo, nakon nekih minut i po, da vidimo šta se dešava. Verujte, nisam ni ja takla je još, nego zajedno sa vama da vi to vidite. Evo. Dobili smo prvu. I sada, isto toliko, minut. Sada je jača temperatura. I pečemo. Posle sve brže i brže i brže. I milina jedna. I pomalo, po vrlo malo dodajemo ulja. Ako recimo je tiganj malo onako mastan od onog prvog, nećemo. Ako baš nema ni malo, dodat ćemo malo. Eto i to. Još malo da povučem da vi možete da vidite. Pripremila sam ovaj ubrus. Eto, vidite kako se one lepo peku. I zato vam kažem, evo, još jednom da vidite da nije, evo, s ove strane da možem. Znači, nije ni gusto, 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 a nije ni retko. Nego onako, više vuče ka gušćem, ali pada sa kutlače. E, ja mislim da je ovo gotovo. To, ja to osetim, tačno znam, jeste. I sada, hopla, evo je u tenjirče. Prva, ovo se nazire luk i naravno bit će potrebno ulja, zato što tikvica upija. Ali gledajte, ja sam sada mogla navrnuti ovako flašom da vi vidite koliko to malo. Znači nije ni pola kaške. I sad ovako lepo po tiganju svuda razlijemo ulje i idemo. Idemo sa drugom. Tako. I sad ovako samo vrtite. Lepo razvucite da onako baš ima ravne ove stranice. Koliko može. Eto. I neka sada, neka se peče lagano. Kod mene se peče sada između petice i četvorke. I evo, drage moje ženice, krećemo sa pripremom torte od tikvica. Evo, prvo ću staviti jednu, da kažem, koru, pa kora, više kora, na ovo ne liči na palačinku. I sada ću preko naneti pavlake kisele. Znači, nećemo previše, ne baš ni u tankom sloju, a ne baš i da onako preteram, ali vidjet ćete sami. Eto. Otprilike po dve kašike. Eto. Tako. E sada, ja sam kupila 250 grama ovu pizza šunku. Ovo je kačkavalj i sada ću lagano da dodajem ovde preko prve. I pazimo da ne izađe ovako sa strane. Eto tako. A može i da se cepka, nikakav problem nije. I ovdje malo, prosto da nije prazna. I ovdje. Znači, krojimo sami, vidimo gdje nema i dodajemo. Eto tako. E, sada ja tu dodajem ponovno pavlake. Sada ne dve, nego eto jednu.
koliko samo da prekrije malo ovu šunku. I idemo dalje. Ponovo nanosimo koru. Lijepo ovako. Da legne svuda kako treba. I evo baloga. I evo, kao što vidite, draga moje zajednice, drage moje ženice, drage moje lavice, drage moje duše, draga moje kraljice, evo. Slana torta je na stolu, ja sam isekla parče. Evo presek da vidite kako je i sa jedne i sa druge strane. Tako. I evo ga parče, nije ovo parčenica, ovo je baš parče, ali nisam nešto sada da kažete široko onako isekla, nego najnormalnije. Torta je preukusna, to znam, jer sam je pravila. Ukoliko vam se dopada ovakva torta, vi, drage moje ženice, eto, ako ništa drugo napravite za vas, možete manju, čisto da, eto, ako dođe neko da i da se uverite koliko je zaista sa torta sa tikvicama preukusna. Ako želite, a vi za vašu Letić jedan lajkić, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. I ajmo sada lagano viljuškom da vidimo kako je. Evo, gledajte vi. Ja sada jednom rukom držim. Iskreno vam kažem, preukusna je. Ovo je neverovatno. Znači, osjećam rusku, osjećam ajvar, beli luk, pomalo. Znači, ukusi su, ne mogu vam stvarno opisati ako ne napravite ovakvu torticu. Tortu. Eto, toliko od mene, poštovane moje, draga moja zajednica, drage moje ženice, hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju, beskreno hvala. I eto, tortica je tu, ako želite napravite, i do nekog sljedećeg videa. Ta rabica se malo smakla, čekajte da je stavim, ovo je ograda. Do nekog sljedećeg videa, Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Ćao i ljubim vas sve.